Ajmo sad, ajmo brate oko 2, 1, 2. Ma ne mogu gasiti struju. Jel, znaš i sam. I sad mi je ispalo polu po... Nemoj, molim te da bacaš jebote, pa jesi normalan. Ajde, šta ima veze ovo? Pa neću. Pa šta? Evo ja ću da pojedem. Može? Ne. Pa džeda je sad sa njom Dobro, radi. koji ti je kurac? Pa ne znam šta ti je. Treba ti kit izgleda, definitivno. Koji ti je kurac, evo ti to bacate, ovo mogu životinje da jedu. Kakvi ste? Pravim, kičma mi ostala cijeli dan u kuhnji. Pa jes. Pa šta? Tako, Živiš ti budinu prazni. Sjedi si malo. Gdje si li ti? Nemoj da padaš na dole. jučer sam vidio. Kad si bilo majke, nemam pojma, ne razumijem se to. A kako ti sve tako ravno, ko maci diskric? Šalic. Jedina Sanja ima silikone i nikad nije primala, to cijeli. Miri serijala, nemoj da me... Može serija, hvala! Evo serija, ide za minutu. Sjeđa se samo na kurac. Šta? Smirite se oboje, dosta. Koji ti kurak, šta radiš? Halo! Šta ti je? Halo! Opa, sam Halo! Smiri se, šta se kućiš koji kurak? S njoj si našao ovdje da... Pa nije, brate, upo jedan Pa ne, plan. Pa upo, Pa šta? Kažeš izvini, pogriješio sam, a ne, šta je? Halo, Nije, pa hajde ništa nije ti. strašno. Probudio si se tako, bre, treba tako malo. Koji šta glumiš, koji kurac? Uvijek nego ti trebaš Hajde, malo pusti, tako. izađi s kuhinje. To je to. Ne trebam ja tako. Hajde, izađi s Veruj kuhinje. mi. Izađi s Tako, kuhinje. to je ispravno, veruj mi za to. Ako trebaš dinara. Tako, selo pa- Hajde ti izađi. Hajde samo izađi s kuhinje. Ako treba njega. Ja treba da te budim. Ti ću sigurno da ga počneš. Svaka čast, bre. Što normalni ljudi, ba bješka. Šta nam? Ajde, ja ću da ajde samo ti. Ne, bre, to je super, šta ti je, nego to je to, tako treba da se ponaša muškarac. A ti ću da gledaš na ženu. Ne, ja sam okej. Pa gledaj ti svoja posla. Ja gledam Ja svoje ti posle predlažem da više. obavezno gledaš svoja posla, Ne, mislim da i tekako imaš obaveza oko sebe. ne, I tekako nikakvih imaš. obaveza, Evo ne. ja ću ti kažem da Treba mi ne. još. Smiri, dosta. Treba mi više obaveza. A ne možeš ovo da sustigneš. A je. Ne možeš ovo da sustigneš. Ne, dobro, meni je To drago tamo da se... kome ti možeš, meni ne možeš ovo da... Drago mi je da se probude. Ne, nemam ništa s odmah da tobom, ti nego... kažem. Pa evo ja da ti Pohvalim kažem. Kenana sam. Da sa mnom ne možeš. Pa neću, ja tebe ne želim ništa, veruj. Ti si tekako dobro deve. A zašto ti znam da bude loše? Nemaš pojma. Ja to još više volim, ložim se. Samo se ja naložila na tu tvoju seljačku pojma. Ja sam ložim i ti se primaš u to znači da si gora od mene. Kenan, izvini, brate. Ništa Smir doživlja i ti i ona i dosta. Ajde, to je to, dobro si rekao. Izvini ti, ja. Izvini se malo, što si toliko njihovi. Cijeli dan sam kunim, ti me još zajebavaš. A, brat, tu po jedan praznik, ti se... Kao što te sluša. Sve super, šta ti je? Ja? Šta? Ne, ja se sprdem, meni je okej. Šta je, Ona je jebim, nervozna. Miša, jebim. Ja sam nervozna, sam cijeli dan Što si sam... nervozna, druže? Ako ja pazim